Dobrodošli u moj novi video. Danas isprobavamo kupovni suši iz Lidla. Mogu odmah da kažem da se ni njemu ni meni nije dopalo. On je uspeo bar da pojede, ja ne. Ali eto da vidite s njima da se malo nasmejete. Kiselkasto. Sad ga je papir, inače ne mogu. Sad ovaj uzmi. Oboje jako volimo ribu i morske plodove, međutim ovaj kupovni suši nam se nije dopao. Kažu da je suši jako lep, ali možda smo pogrešili u tome što za prvi put smo odlučili da probamo kupovni, a ne iz nekog boljeg restorana. Tako da ako imate predloge za neki dobar restoran koji nudi suši u Novom Sadu, pišite u komentaru pa ćemo isprobati. I ne zaboravite da lajkujete video, ostavite komentar koji suši restoran da izaberemo i naravno da me zapratite ukoliko do sad niste. Uživajte u ostatku videa. Iskreno. Drastično sam veća očekivanja imao. Ali baš drastično veća. Dobro. Uzmi sad ovaj. Ovaj. To je isti ovaj. Dobro. Ovo je lepo. Jedina u stvari koja možda vredi. Ovo je jedino lijepo. Ovo. Koje? Ovo. Dobro. Ovo sve ostalo. Vredio. Izgleda egzotično, ali... Nije mi to to. I? Šta je ovo? Ovo je okej. Ali obično, jel? Ovo je. A to je, čekaj. Ima neki krastavčić možda. Štapići krabe, to kao oni su ribi. Krabići. Znam da bi trebalo cijelo se stavi, ali... Boja sam kupila hobotnicu i napravila salatu.
Ovo je okej. Gde si uzela samo pirinač? Probaj ovo, to. Mislim da je ovo soja sos problem. Možda i nije. Mislim da je soja sos. Probaj malo soje, probaj malo bez. Ja mi lepo. Bolje me da morske plodove i špagete da napravim. Tako je. Dobro, pa znamo da više nikad nećemo. Ovo je okej. Ovo je jesti. Jestivo, jel? Ovo ne. Koje? Ovo ne, ovo ne, ovo ne. Pogotovo je sa šargarepom. To daj keru. Hoćeš? Keri jedi suši. Ja, trudi se, ali ne vidim. Vidi ga, što se protresu i ostavio. Trudi se, daj ne idem. Tvoj generalni utisak. Nikad više. Suši nikad više, ne? Nikad više. Eto. Bar ne ovo. Kupovno. Pepsi da zalijemo. Uživajte, prijetno. Dosta me snimaš. Može reklama Pepsi.